Severna Makedonija, Albanija, Crna Gora potpisali su u Skoplju pre neki dan regionalnu inicijativu o 100%-noj usklađenosti sa spoljnom politikom Evropske unije pod imenom Kvad. Srbija nije pozvana, iako su dva učesnika ove inicijative i članice Otvorenog Balkana. Uprkos prvim reakcijama dela medija u Srbiji da se radi o početku stvaranja velike Albanije, mi to zovemo spinovanje, premijer Severne Makedonije je dan kasnije dočekan u Beogradu na najvišem nivou, uz poruke da su odnosi dve zemlje najbolji u istoriji, uz reafirmaciju Otvorenog Balkana posle dužeg vremena. Gosti su nam na ovu temu politički analitičar iz Skoplja Petar Arsovski i politički komentator iz Srbije Dejan Vuk Stanković i Marko Matić. Pozdrav svima. Dobar dan svima. I gospodinu Arsovskom, ako je na liniji. Dobar dan. Da vidimo, je li imamo Arsovskog? Poštovanje. Petre, kažite nam šta se priča u Skoplju, kakve su reakcije na ovaj skup od pre nekoliko dana, gde su bili predstavnici Severne Makedonije, Crne Gore, Kosova i Albanije. Pa vidite, po samim tim da je premijer Kovačevski odgovorio na pitanje tako kako je odgovorio, vama je jasno da u Skoplju se vide odglasi onoga što se događa u Srbiji. I ustavno rečeno senzibiliteta na ovu temu koji se pojavljaju u Srbiji. Koliko sam ja uspio da vidim njegov odgovor, on kaže da je to neka neformalna inicijativa koja ne zatire Otvoreni Balkan na niti jedan način. Nisam baš siguran da tamo nema dima. Mislim da ćemo to pretpostavljeno razgovarati u toku emisije. Međutim, samim njegovim ponašanjem i njegovim odgovorom vama je jasno da mi u Makedoniji vidimo da je Srbija jako zainteresovana za tu temu i da mora da se pazi da Otvoreni Balkan bude balansiran, jer ovakve inicijative mogu da donesu do najmanje nesporazuma oko toga šta je smisla Otvorenog Balkana, ko sve tamo učestvuje, zašto se to radi i tako dalje i tako dalje. I mislim da to što se priča u Skoplju, to vi vidite od odgovora Kovačevskog. Pa da, nama je interesantno što je on maltene dan posle tog skupa došao u Beograd, pa će sada idu u Veronu i tako dalje. Ponovo je priča o Otvorenom Balkanu aktuelna. Nego da vas pitam ovo, je li ovo iznenađenje za vas u Makedoniji ili je ovo najavljeno ranije i kakve veze sa ovim ima činjenica da je ministar spoljnih poslova Makedonije, Severne Makedonije, Albanac, da je tamo, kako da kažem, bio predstavnik premijera Crne Gore, koji je također Albanac, pa onda Albanija i Kosovo svakako da imaju Albance na čelu. A ko je bio iz Albanije? Isto Albanac. Da. Da, da, da. Znate šta, mi smo malo duže u ovoj priči gde delimo vlast. I za nas nije nemoguće da se pojave inicijative koje nisu centralno dogovorene. Ja sad to pripisujem malo i PR-u ministra spoljašnjih poslova Makedonije. Međutim, mislim da ta inicijativa me više veza sa političkom komunikacijom i političkim marketingom nego sa suštinom Otvorenog Balkana. I budući da postoji dualizam oko toga kako Makedonija praktikuje svoje spoljašnje odnose, i mi smo to videli sa ugovorom sa Prespom i sa ugovorom sa Bugarskom, gde je albanski deo populacije i albanski deo vlade uvek bio na liniji višeg kompromisa, a makedonski deo uvek na malo tvrđoj liniji. Tako da smo mi malo i navikli na taj dualizam. Nismo bili strašno iznenađeni od toga da je Bujar Osmani napravio novu inicijativu za dva dana koja je postala prvi PR spin u regionu. Nismo bili baš previše iznenađeni toga. Znači, ipak je to bilo nešto za dva dana, na brzinu, iz čega možemo da zaključimo da je to došlo iznutra i da niko sa strane, sa zapada pre svega, ne stoji iza toga, pa ne možemo da je kvalifikujemo kao kritika Srbiji, što ne uvodi sankcije za razliku od četiri predstavnika koji se hvale da su oni 100% usaglasili se sa spoljnom politikom Evropske unije. Ne bi ja skoro skočio na taj zaključak da je to samo lokalna inicijativa koja nema nikakvu podršku međunarodne zajednice. Mislim da međunarodna zajednica je u najmanju ruku
se je implicitno saglasna time da se napravi veći pritisak Srbiji da uvede sankcije Rusiji, recimo. Ili da se 100% usaglasi sa spoljašnjom politikom Evropske unije. Bez obzira da li su oni formalno ili neformalno iza te inicijative, siguran sam da je najmanje onaj deo inicijative koji napravi dopunski pritisak Srbiji da je dočekan dobrodošlicom u međunarodnoj zajednici. Da vas pitam, gospodine Jasnovski, samo jedno pitanje, ako dozvoli gospodin Ostojić. Poznato je da Srbija praktično nema nekih otvorenih pitanja sa Makedonijom. Juče je naša premijerka Ana Brnabić rekla da su Makedonci naša braća. Kako vi gledate na to? Ma ja sam sve te parole video da su nam odnosi najbolji u istoriji, da nam je uvoz i izvoz povećan za duplo u posljednjih dve godine i tako dalje i tako dalje. Međutim, pitanje otvorenog Balkana, ako u istinu pravimo nekakvu ozbiljnu inicijativu koja treba da približi zemlje, društva, tržišta, ekonomiju, to mora da bude balansirano. Ovakve stvari koje se događaju mora da se u najmanju ruku neka su i pritisak Srbije za usaglasivanje sa politikom Evropske unije. Mora da bude balansirano i mora da bude dogovoreno na nivou svih zemalja. Hvala vam, ostanite na vezi. Da se vratimo na to pitanje. Da li je ovo pritisak na Srbiju koji je došao iz regiona, ajde da kažemo iz Makedonije, a ima verovatno neku podršku sigurno sa Zapada? Nema, ili koga je pogurao, a? Nema neku, nego ima nedvosmislenu. Aha. Naravno, u diplomatiji niko neće reći mi smo dali nalog da to urade ili su ovi sami prepoznali da treba da urade, ali u svakom slučaju radi se o sledećem. Koliko sam ja razumeo duh i smisao te inicijative, zapravo neka vrsta ulaznice za dalje napredovanje u pravcu realizacije projekta Otvorenog Balkana bit će što je veći mogući stepen usklađivanja politike Srbije i drugih zemalja članica Otvorenog Balkana sa Evropskom unijom. Dakle, Evropska unija negde hoće da postane neka vrsta političkog sponzora tog projekta. Naravno, taj projekat negde podržavaju Sjedinjene Američke Države. Zašto? Zato što, u stvari, Otvoreni Balkan vam je kao neka vrsta predigre, odnosno za ulazak u Evropsku uniju, jer ukoliko naučite na integraciju ovog prostora, naučite i na onu širu integraciju koja podrazumeva mnogo veći broj država. Naravno, ovde se radi o državama koje su sad u statusu država koje imaju aspiracije ka Evropskoj uniji, dakle kandidata za članstvo, a kao što vidite, Evropska unija evoluira ka tome da to postane neka vrsta geopolitičke zajednice koja ima usklađenu bezbednostnu i spoljnu politiku. Dakle, traži se od vas i taj uslov. On u našem konkretnom slučaju znači i uvođenje sankcija Rusije, ali isto tako i otvoreno prihvatanje ovog nemačko-francuskog, tačnije evropskog predloga za rešavanje Kosova. I to su dve tačke oko kojih će se lomiti zapravo sudbina Otvorenog Balkana. Dodao bih još jednu stvar, to je da ideja Otvorenog Balkana bez Srbije kao centralne zemlje ovog regiona teško je da može da dobije praktičnu razradu. Dakle, u redu je to i Crna Gora i Makedonija i Bosna i Hercegovina i takozvano ili ne takozvano Kosovo kako ko hoće, ali bez Srbije, koja je i populacijno, i ekonomski, i bezbednostno, i politički najznačajnija zemlja regiona Otvorenog Balkana u onom formatu u kojem je zamišljena. Da, ali kad poređamo ove inicijative, ova je treća, doduše, Kovačevski kaže, neformalna, znači, nema nekakvu, kako da kažem, još uvijek sadržinu. Da, nije kodifikovana. Jeste, kodifikovana. Sem to, mi smo 100% se usladili, imamo berlinski proces, tu je šest zemalja. Svih šest. Ili pet i po, ajde da kažem. Pet priznatih i jedna polupriznata. Onda imamo ovo, tu je četiri. Tu nema Srbije. I imamo Otvoreni Balkan. Gde ima Srbije. Gde su tri, najmanje, i gde ima Srbije, ali činjenica da ove dve, Makedonija i Albanija, su uvele sankcije Rusiji i uskladila se. I gde tu, u principu, sada naći, kad kaže Vučić, moramo da se snađemo u ovim novim okolnostima, ali te nove okolnosti su sve komplikovane i komplikovanije.
Jeste, ali ne bih ja povlačio paralelizam i ne bih stavljao u istu ravan berlinski proces, otvoreni Balkan, koji mogu da se mere, da se imate neke parametre gde možete da poredite te dve inicijative i ovu treću koja je u sadržinskom smislu svodi se, dakle, samo na politički deklarativni stav o usklađivanju sa spoljnom politikom Evropske unije. Otvoreni Balkan je mnogo dublja inicijativa, sveobuhvatnija i trenutak u kome ovo dolazi, ja bih se složio sa gospodinom Stankovićem koji je rekao da će ova inicijativa, dakle ona je tu formirana je da gura dva pitanja. Jedno će biti proces usklađivanja sa spoljnom politikom Evropske unije, da prevedemo to na jezik da ljudi razumeju pitanje uvođenja sankcije Rusiji, na to se svodi to pitanje, i drugo je pozicioniranje prema planu Evropske unije, takozvanom nemačko-francuskom predlogu o statusu Kosova. Dakle, ovo je očigledno, vidite, ja sam baš nešto analizirajući šta se ovdje događalo oko ove inicijative, uvek analizirate ko su akteri, šta su njihovi ciljevi i motivi, i treća važna stavka, kojim sredstvima i potencijalima oni raspolažu da realizuju svoje ciljevi. Sada to kada posmatrate, vi lako možete da dođete do zaključka, i to su ljudi primetili kada je formiran Otvoreni Balkan, kada smo svi zajedno videli prednosti, ekonomske prednosti, kada naši kamioni na granici sa Albanijom nisu morali da čekaju po dan i po da se ocarine kada idu u luku Drač, ili ne pričamo mi o kamionima, proizvodima koji se izvoze samo na albansko tržište, već koji idu u treće zemlje preko luke Drač, preko Makedonije koji idu, ili njihovi proizvodi koji idu preko Srbije, jer mi smo važna tranzitna destinacija za njih. Dakle, kada smo videli benefite ekonomske od naše saradnje, a ti troškovi su iznosili oko 10%, 8 do 10%, kada smo videli benefite, svi problemi koje smo imali aktualne, sećate se i tokom promene režima u Makedoniji i sa Albanijom, pre svega po pitanju Kosova i mnogih drugih nasleđenih problema, svi ti problemi su nekako nestali sa dnevnog reda. Niste ih više videli u medijima, niko nije potencirao više te probleme, jer smo videli da ekonomska saradnja nam dozvoljava da te probleme stavimo u drugi plan, videli smo šta je značajnije i onda dobijate mnogo više prostora da te probleme rešavate na duži rok. Dakle, nisu one akutne prirode. Kada imate ovu sad inicijativu, ovo upravo vas podsjeća da vi imate probleme sa tim zemljama, što nasleđene, što potencijalne u perspektivi, i dakle, vidjet ćemo u kom smeru će ovo da ide, ali ovo svakako jeste neka vrsta opomene onih koji stoji iza ovog projekta. Uopšte nemam sumnju da neko stoji iza toga sa strane, neki moćni međunarodni faktor. Dakle, ovo je jedna vrsta opomene Srbi. Ako ne budete kooperativni u pregovaračkom procesu o statusu Kosova i oko pitanja uvođenja sankcija Rusiji, mi i tekako imamo mehanizme i da vas izolujemo politički, da vas zaobiđemo i da, ako hoćete, u krajnjem slučaju zaustavimo razvoj inicijative Otvoreni Balkan. Pitanje za Petra Arsovskog. Šta u Skoplju, u Severnoj Makedoniji, političke snage misle o, uslovno rečeno, tri integrativna procesa? Berlinski proces sa 6, gde je Makedonija, Otvoreni Balkan koji je mnogo, kako da kažem, dalje odmakao nego ova inicijativa sa 4 i ova sa 4. Da li tu postoji nekakva razlika da neko favorizuje Otvoreni Balkan, a neko drugi favorizuje recimo berlinski proces? Jer znamo da na primjer u Crnoj Gori ima takvih deoba na političkoj sceni. Favorizuje berlinski proces. To nije nekako veliko iznenađenje. U Makedoniji u principu podrška za Otvoreni Balkan nekde oko 70-75%. Tako da je to jedna od inicijativa, jedna od retkih regionalnih inicijativa koja uživa podršku kod svih etničkih, demografskih grupa, kod svih političkih stranaka i tako dalje. Tako da vi vidite i po dinamici događaja da je to jedna od retkih regionalnih inicijativa koja grabi napred. I tako je, ta je velika, ne odnosi se samo na politički život, nego i na ekonomiju i na kulturu, ako tako želite, na kulturu integracije, kao uslovno rečeno predvorje Evropskoj uniji. I saglasan sam da je ovaj kvad koji je napravljen, ovdje ga tako zovu kvad, baš kao neki PR spin, da može se tumači kao opomena Srbima. Međutim, znate šta, inicijativa Otvoreni Balkan, tu sam saglasan sa vama, ne postoji bez Srbije. Srbija je ipak jedan gravitacioni centar za Otvoreni Balkan,
I ne samo da li teoretski je moguće da neke zemlje naprave neku novu inicijativu u kojoj Srbije nije. To je teoretski moguće. Međutim, to pobija duh otvorenog Balkana. Duh otvorenog Balkana je da vi napravite neku mini političku, geopolitičku, kako želite, zajednicu, u kojoj ćete baš ove stvari za koje je neophodan kompromis između zemalja rešavati. Jer inače mi nećemo porasti dovoljno da dođemo u Evropsku uniju. Tako da, ja svakako mislim da Srbija treba usaglasiti svoju spoljašnju politiku sa Evropskom unijom i da taj pritisak neće prestati, naprotiv. To nije uslov samo za otvoreni Balkan, to je uslov za Evropsku uniju. Samo se prenosi na otvoreni Balkan i bit će uslov i za Berlinski proces. Međutim, ne može se to praviti, uslovno rečeno, iza zatvorenih zidova i kao politički manevar dva dana pre posete otvorenog Balkana. Dejane, Berlinski proces je nekako najviše, čini mi se, institucionalizovan. Više nego Otvoreni Balkan, ovo i Kovačevski. Potpisana su tri sporazuma relativno skoro, ali ti sporazumi kao međudržavni mora da se ratifikuju u Skupštini. Skupštinama. Ali to su dobre ideje koje su ostale samo na nivou prezentacije, na nivou neke, ajde da kažem, optimistične retorike, koja treba da uveri građane zapravo ovog dela Evrope da evropska perspektiva još uvek postoji. Interesantna je jedna stvar ovde kad ste uvodili čitavu ovu priču, rekli ste, potpisana je zajednička izjava, okupile su se države koje imaju 100% usklađenost sa Evropskom unijom. Pa to su oni rekli, kao da se hvale. Dobro, dobro, nije bitno. A sad, postavite samo pitanje koliko su oni daleko od punopravnog članstva. Jako daleko. Dakle, i sad cela ta stvar naravno ima i ovu razradu da se Srbija pridruži tom klubu 100% usklađenih. Međutim, Srbija ima ipak osobeniji položaj od tih država. Bilo da je reč o odnosima sa Rusijom, bilo da je reč o Kosovu, pa i ako hoćete o statusu Republike Srpske, jer i to polako ali sigurno dolazi na dnevni red. Dakle, na jednoj strani imate tu aspiraciju celog regiona koja je negde nesporna, a na drugoj strani imate sumornu realnost da je Evropa jako daleko od toga da uopšte stavi kao jedan od svojih spoljnopolitičkih prioriteta proširenje. Pogledajte samo unutrašnje političke prilike u zemljama Evropske unije. Dakle, Nemačka i Francuska su u blokadi. Nemačka zbog štrajka radnika u saobraćaju, koji je samo najava, verovatno, nekih drugih socijalnih nemira tamo. Francuska zbog penzijona reforme i uopšte zbog rasta troškova života generisanih ovom energetsko-političkom krizom izazvanom ukrajinsko-ruskim ratom. Češka takođe na ulicama, Holandija ima problem sa farmerima, Belgija isto tako ima problem sa poljoprivrednicima. Svi imaju ponešto. Svi imaju neke unutrašnje probleme, a čitava Evropa se suočava sa jednom potpunom rekompozicijom bezbednostno-političkom koja se vezuje za ukrajinsko-ruski rat, kome se nažalost ne nazire kraj. Dakle, u takvim okolnostima projektovati neku spoljno-političku orijentaciju na članstvu u Evropskoj uniji nije realno, jer oni se time neće baviti. Druga je stvar što postoji puno toga iz iskustva, iz zakonskih rešenja evropskih zemalja koje su progresivnije od nas, što treba implementirati i dovesti u korelaciju sa našim okolnostima. Bilo da je reč o vladavini prava, o efikasnijoj administraciji, o boljim uslovima za biznis i sl. Ali postoje prosto problemi koji se tiču traženja nekih kompromisa, recimo kompromisa u Bosni za njeno dalje funkcionisanje, rešavanja nekih pitanja kolektivnih identitetskih prava, recimo Srba u Crnoj Gori, što je u krizi bilo poslednjih nekoliko godina. U krajnjoj liniji Kosovo, pazite, tu ne samo da je sporna priča o statusu, nego tu može da bukne kad god hoćete. Ovo vam potencijal za sukob je i ovaj nerešen problem registarskih tablica. Šta će biti, kako će biti. Tu je dovoljan jedan incident da kao ona grudva na vrhu brda prosto se napravi lavina. Dakle, to su stvari gde diplomatija treba da radi. A priča o nekoj evropskoj perspektivi može da postoji kao neki princip koji nas vodi u našem unutrašnjem radu na sebi,
ali zanositi se sa pričom o članstvu u ovim vremenima velikih unutrašnjih turbulencija u Europskoj uniji, u svakoj pojedinačnoj zemlji. I još da dodam jednu stvar o kojoj mi malo pričamo ovde, a kandidati smo za Europsku uniju, a to je reforma procesa odlučivanja tamo. Vi dobro znate da je Nemačka pokrenula inicijativu da se konsenzualni metod odlučivanja zameni. Dakle, vi imate i to kao raspravu. Ako misli neko da će oni da nas primaju sa Zapadnog Balkana dok ne reše svoje unutrašnje probleme i dok ne reše geopolitički ovaj sukob Rusije i Ukrajine, tako da minimalno zaštite svoje interese, da, on se grdno vara. Ali šta mene interesuje? Zašto Stanković vezuje trenutnu situaciju u Evropskoj uniji i njenu nesposobnost da se širi u praksi, a na rečima kažu mi hoćemo da svi vi budete članovi, sa našom željom da budemo članovi. Jer evo, Đilas u politici kaže uveo bih Srbiju u Evropsku uniju do 2030. Logično je pretpostaviti da mi treba da uradimo neke domaće zadatke, a i oni do 2030. će valjda se reformisati, promeniti način. Valjda, valjda i neće. Znači, pazi, ima jedna stvar tu. Znači, dok mi čekamo njihovu odluku, mi imamo mnogo posla. Ako ostajemo da budemo članovi. Marko, izvini, samo jedna rečenica, pa ću te pustiti, sigurno imaš puno toga da kažeš ovo. Ne zaboravi da Đilas pripada onoj političkoj grupaciji koja je u prvoj deceniji 2000-ih licitirala ne baš tako spretno i netačno sa datumima. Ako je verovati recimo Zoranu Živkoviću, Đeliću i Tadiću, mi smo već skoro 20 godina članovi Evropske unije. Ali mnogo toga se desilo. Ubijen Žiđić, poklonjen naftni sektor Rusiji. Ja kad pročitam ovo, da postoji tačan datum, Ja odmah imam skepsu prema tom. Ne zaboravi... Tu godinu su pominjali iz Evropske unije, pominja i Vučić. Svi pominju te godine. Pominju je Jean-Claude Juncker pre nekoliko godina, 2025. Pa je onda krenuo da demantuje samog sebe, a jedno 10 njih ga je demantovalo 24 sata nakon što je dao tu izjavu. Neka bude 2040. Neće biti 2055. A to znači onda mi ne treba ništa da radimo. Ne, mi treba da radimo. Ja sam upravo to i rekao. Suština je u tome da mi usvajamo zakonska rješenja i iskustva odande koje nama pomažu, ali da se ne zanosimo sa pričom o punopravnom članstvu, jer imamo i ove probleme lokalne političke koji su vrlo duboki, koji zadiru državnu sferu, i imamo ove stvari. Dok tu ne nađemo kompromis. Rečenica da se ne zanosimo o punopravno članstvo, često od one prokremaljske opozicije. A zašto je to prokremaljska? Glasi ovako, oni nas neće. Zašto je to prokremaljska opozicija? Pa to vam evropski političari poručuju svojim indirektnim činjenjem i nečinjenjem. Kad kažem prokremaljska, ne mislim ništa... O meni, jel, kao ljubitelju Kremlja. Lepi dvorac. Kada iz Moskve stigne poruka, nemojte da prihvatite evropski plan za normalizaciju odnosa između Srbije i Kosova, Vučić ga prihvati, ode u Ohrid, dogovori i realizaciju, usmeno, ništa nije potpisao, a ovi kažu, mi smatramo da si pogrešio, trebao si da poslušaš Bocan Hrčenka. U tom smislu mislim da... To jeste jedna od zamki. Dobro ste to ukazali. Zastupaju stavove Kremlja. Ja sam potpuno razumio što je gospodin Stanković rekao, da za budućnost našeg društva dobro je da se usklađujemo sa Evropskom unijom. I naravno, kada pričaju o ovim datumima, naravno ti datumi nikada nisu tačni, niko živi ne može da vam kaže, čak teoretski, da se dogodi da uđemo u Evropsku uniju, nećete naći danas ozbiljnog političara koji može da vam kaže tačan datum. Jer ni oni ne znaju, to je proces. Prvo, to je dvostrana igra. Niti oni znaju kada ćemo mi da ispunimo uslove, niti mi možemo da znamo kada će oni da se usaglasi, da srede unutrašnje pitanja. I još jedan ključni faktor koji postoji, to je faktor geopolitičke krize oko Ukrajine. Ja baš mislim da taj, koliko god da taj faktor utiče na velike transformacije, velike procese promjena i tranzicije unutar Evropske unije, velike potrese izaziva, ja mislim da je on, bez obzira kako će taj sukob da se završi, mislim da on pozitivno utiče na, i da on baš taj faktor otvara buduću perspektivu članstva. Jer kako god da se završi Ukrajina,
ili da Rusija dobije da stavi, dakle, pod kontrolu Ukrajinu, da se gvozdena zavjesa da padne sa ove strane, dakle, između Ukrajine i ostatka Evrope, ili pak da Ukrajinci nadvladaju ili da se postigne neki kompromis, da ta gvozdena zavjesa bude na reci Dnjepar. Šta god da se dogodi, mi ostajemo u zapadnom dvorištu, u sferi uticaja Evropske unije i mislim da će pre svega Sjedinjene Američke Države pojačati pritisak na Evropsku uniju da što pre integriše Zapadni Balkan, jer će im trebati jasna i čista geopolitička situacija. Mislim da je to pozitivno kada govorimo o perspektivi članstva, a sa druge strane, kada pričamo o putu, ono što je gospodin Stanković rekao, što je potpuno politički opravdano, dakle, mi moramo da napredujemo, s jedne strane imate dobar deo evroskeptičnog javnog mnjenja u Srbiji. Dugi su, mnogobrojni su razlozi za to. Veoma su komplikovani i složeni, ali su takođe i proizvod višedecenijske propagande koja se vodi protiv Evropske unije. Vi u našim medijima teško ćete naći neki pozitivan stav. Uglavnom se priča o problemima unutar Evropske unije i onda ljudi kažu, pa šta ćemo tamo, ne možemo ni naše probleme da rešavamo, kamo li njihove. Ili oni nas neće. Ali nikada, dakle, koliko god da su ovi razgovori o datumima motivacijono, posticajni da se što pre i da se napreduju u reformama, nikad ne smemo da priču o članstvu u Evropskoj uniji zamenimo pričom o putu, evropskom putu. Znate, vi možda budete, znate, vi možda budete na putu ka nečemu, ali ako nikada nećete stići ka tome, kad tad ćete se umoriti i odustaćete od puta. Dakle, zato mi uvek moramo da govorimo o članstvu, a kažem, da li će to članstvo biti izgledno ili ne, najviše zavisi od razrešenja geopolitičkog sukoba na ukrajinskoj teritoriji. Dakle, to je ključna, verujte mi, sve ove, vi znate, Bugarska i Rumunija su preko reda primljene bez završenog reformskog procesa. Dakle, sve to može da se ubrza, čak i ovi kompromisi koje Dejan pominjao, i pitanje Republike Srpske, pitanje statusa Srba u Crnoj Gori, ako hoćete, i pitanje statusa Kosova, sve to može i da se ubrza ako bude postojala želja i dovoljno jak, snažan pritisak na Brisel da nas integriše. I postoji ono što je zapravo nešto što se nadvija kao dilema, zapravo koja traje 20 i nešto godina u Srbiji. A to je šta su te stepenice koje vode do Evropske unije. To su tri, integraciju u Evropsku uniju, u stvari integraciju u zapadni svet. Pa isto su kao i za Makedoniju i za Crnu Goru. Da, ali šta je to sve podrazumevalo? Isto su kao i za Češku, Slovačku, Mađarsku, Rumuniju. Dakle, tu je članstvo... Sa dodatkom Kosova, sa 35. Ne, članstvo u NATO je tu jedna od stvari koja se onako stidljivo pominje, obazrivo pominje i sa ovog proevropskog pola, a sa ovog nacionalističkog pola, ili kako ti kažeš, kremaljskog pola. Kremaljska opozicija. Dobro, kremaljske opozicije, ne znam. Ne znam jesi mene ubroju u njih. Ja mislim da je Kremalj jako lep dvorac. Dobro, Putinova opozicija. Putinova, dobro. Ima neki sajt koji tamo zbraja te Putinove agente po javnosti. A onda Rusi ih dovode. Agente uticaja. Da, ne, a pazi, a onda ih Rusi dovode u ovaj Sputnik. Samo nemoj da pobiješ ime čoveka. Čekaj, a onda ih Rusi dovode u onaj Sputnikov studio, pa oni kaže, evo ja, jesam, jedva čekam. Ili u onu Šojgujevu emisiju na jednoj televiziji. Ne znam, koja, da, ima i to. I oni namerno sad se poigravaju s tim glupostima. E sad, pazi, ima tu jedna stvar, to je članstvo u NATO. Dakle, evo, Marko je pomenuo primjer Rumunije i Bugarske. Oni su prepisivali na engleskom zakone koji su važili u Evropskoj uniji i osvajali njihov parlament. Dakle, nisu stigli da ih prevedu. Nije to bilo u Rumuniji, bilo je samo u Bugarskoj. Bugarskoj, dobro. Hrvati su nama teli da daju te zakone. Mi ne bi morali mnogo da ih... I dali su nam. Mi ne bi mnogo morali da ih prevodimo, jer manje više se razumemo u potpunosti, čak i sa ovim reformama hrvatskog jezika. Dakle, to je tačka. Jer Evropska unija od pada Berlinskog zida nije samo ekonomsko-politička unija, ona je i geopolitička unija. Dakle, nama treba ta usresređenost i na tu dimenziju. A NATO je oduvek bio vojno-politički savez. A vojno-politički savez koji je odbrambeni savez. Da pitam Petra. Jesmo na vezi, Petre? Kad čuješ ovakve stave, kaži, odgovori ti nama, a zašto vi toliko srljate tamo gde nas neće, kad se raspada Evropska unija, ne može da donese odluke, a vi se hvalite kako ste vi usaglasili spoljnu politiku u 100% sa Evropskom unijom. Kažete nam, da li u Makedoniji ima snaga i koliko su jake koje kažu otprilike ne treba tamo žuriti, ko zna šta će biti, može se raspasti i tako dalje, imamo mi naš put makedonski.
Kako ne? Postoje značajni deo populacije koji ima iste dileme oko napretka ka Evropskoj uniji koje ste upravo podelili sa nama u studiju. I Makedonija već dva puta do sada, jednom kad je morala da napravi kompromis oko imena za prespanski ugovor i sad kad je morala da napravi drugi kompromis oko protokola i pregovaračkog protokola sa Bugarskom, je došla u iste dileme. Da li vredi Evropska unija, da li ćemo nekad stići i pokraj toga što moramo platiti visoku političku cenu sada, a ne znamo krajni cilj i tako dalje. I to sve rađa podele u društvu i skeptične ljude ka Evropskoj uniji u principu. Sama kompleksnost Evropske unije unutra, njena relativna impotentnost da ponudi pravu EU perspektivu za ovaj region, isto tako pravi ljude razočarane i ljute i tako dalje i tako dalje. Ono malo koji se još uvek nazivaju EU fundamentalistima, recimo, koji veruju bezuslovno u put ka Evropskoj uniji, bi vam rekli sljedeće, ja mislim da je za nas dva glavna pitanja. Imajući u obzir praktičnu perspektivu Evropske unije i više političke dileme koje naša društva imaju na putu ka Evropskoj uniji. Prvo je, da li je danas verovatnije da će ovaj region ući u Evropsku uniju nego, recimo, pre tri godine? Kad ja gledam empirijske stvari pred nama, moj je zaključak da je danas verovatnije da će ovaj region ući u Evropsku uniju nego pre tri godine, recimo. Vidite šta se dogodilo. Bosna je dobila kandidatski status uprkos njihovim najboljim naporima. Makedonija je rešila bugarski spor koji je bilo praktično nemoguće rešiti uprkos našim najboljim naporima. Beograd i Priština su otvorili pregovore oko normalizacije odnosa, što je isto do pred šest meseci izgledalo nemoguće. Pojačan je pritisak međunarodne zajednice da ovom regionu obezbedi EU perspektivu više nego što je to bilo pre recimo godinu dana. Veće razgovore u Evropskoj uniji za brzu traku integracije Zapadnog Balkana sa nekim stvarima, recimo komesarima i pravom vetoa koji bi se dodale na to pravo nakon integracije Zapadnog Balkana brzo u Evropsku uniju. Tako da, ako mene pitate po prvom pitanju, danas je verovatnije da je EU perspektiva regiona istinskija nego pre dve godine. To mi pokazuje istorija do sada. I drugo je pitanje, da pretpostavimo da se nama ne sviđa Evropska unija. Mi to moramo odlučiti brzo i moramo ponuditi alternativu. Koja je alternativa? Neka orbita oko Evropske unije uvek blizu, ali nikad unutra. A malo je teško za mene razgovarati oko toga da li naša društva trebaju pritiskati ka Evropskoj uniji ili ne, ako ne znam koja nam je alternativa. Tako da mislim da po ova pitanja moramo malo pogledati proces u nekom holističkom. Hvala Petre. Matić je pomenuo put i članstvo. Neko kaže da je suština menjanja zemlje put, a ne članstvo. To je epilog koji, ako ti dođeš pred članstvo, ti možeš da uđeš, a možeš da ne uđeš. A postoji prečica. Rumunija i Bugarska su prešle prečicom, ušlo u Evropsku uniju, iz geopolitičkih razloga. Dakle, ima to. Imali su članstvo bez puta. Oni su imali članstvo bez puta. I onda su, kako su ulazile u to članstvo, integrisale se na ovaj ili na onaj način, manje ili više uspešno u različitim sferama svojih društava. Dobro, ako su one na istoku, da, ali pazi, gledaj se ovako. Kakav je geopolitički razlog za Hrvatsku? Pa da li, Hrvatska je ušla četiri godine kasnije. Hrvatska je prepoznata kao saveznik centralne zemlje Evropske unije, to je Nemačka. Drugo, Hrvatska je zemlja koja izlazi na Jadransko more i prethodno je postala članica NATO-a. NATO je dobijanje Hrvatske u svoje redove i dobijanje Crne Gore i Albanije u potpunosti neko ko kontroliše preko otranskih vrata sa Sredozemlje u tom delu sveta. Dakle, tu postoji nesumnjiv geopolitički interes, a drugo, hrvatsko društvo, šta god mi o njemu mislili, mislim, zbog statusa Srba, je ipak naprednije u pogledu reformi nego što je to slučaj sa... Misliš, pošto su Srbi u vladi, imaju potpredsednika vlade? Pa imaju potpredsednika u vladi i naravno 250.000 njih koji su proterani i 1.000 njih koji su pobijeni. To je prosto tako kako je, to je ona loša prošlost za nama, ali to je činjenica.
Ali da ostavimo sad to po strani, to je drugo i bolno pitanje, pitanje koje svakako treba da bude novel na onaj način razrešeno, nikada neće biti konsenzusa oko njega, ali je bolno pitanje. Ali ako govorimo o Hrvatskoj, Hrvatska svakako bila progresivnija kao društvo i u političkom i u ekonomskom smislu i drugo gravitira ka važnim zemljama Evropske unije, Italiji, Nemačkoj i Austriji. Ako je Dejan u pravu i opisao je dosta realnu situaciju, šta je u interes Srbije? Da se tome prilagodi ili da se tome uslovno rečeno na neki blaži način suprotstavlja i da tera svojim putem? Pa mi se, ako posmatrate našu istoriju našeg evropskog puta, mi se jesmo prilagodili mnogim stvarima. S druge strane, mi imamo zaista neke specifičnosti koje nemaju ni Hrvatska, ako hoćete, nemaju ni Makedonija, ni Crna Gora. Naš položaj je specifičan. Mi smo bili žrtva agresije NATO 99. godine i naš odnos prema NATO, ako to se stidljivo pojavljuje u nekim razgovorima, da i to je jedan od uslova za članstvo u Evropskoj uniji. Nikada nije to direktno rečeno i otvoreno, ali svakako vi kada posmatrate sve aspekte, dakle, jasno je ono što je Dejan rekao, da je Evropska unija geopolitički projekat, da ona ima i bezbednostnu dimenziju i ono što mi možemo, dakle, da radimo. Pored tog prilagođavanja, možemo uvek da insistiramo na našim specifičnostima. Ja mislim da smo u dobroj meri nailazili na razumevanje u tom smislu i zato se ne pominje to kao uslov, čak ni pitanje priznanja Kosova se ne pominje nikada u nijednom formalnom dokumentu Evropske unije kao uslov, ali naravno kod nekih zemalja neformalno jeste i upravo zato i moramo da nađemo način, neki kreativni mehanizam za normalizaciju odnosa sa Prištinom koji neće podrazumevati međusobno priznanje, što smo jasno istakli kao našu crvenu liniju. Dakle, mi smo naše crvene linije zaista sveli na minimum onoga što mi zaista ne možemo ni pod kojim uslovima, na što ne možemo da pristanemo. Sve ovo ostalo, ostavili smo široko polje da se pronađe kreativno rešenje, baš zbog našeg evropskog puta i evropske budućnosti. Ako hoćete, možda je bolje da pričamo o evropskoj budućnosti, gde spajamo taj put i članstvo, dakle, u jednu integralnu celinu, kao što i Dejan rekao, znači, put je sa ishodištem i sve je važno. Važan je i put, ali važna je i perspektiva i ishodište, zato treba pričamo o evropskoj perspektivi i, dakle, kao što ste vi, da se vratim na pitanje, znači, mi smo se prilagodili u mnogim stvarima. U procesu prilagođavanja i dalje ćemo se prilagođavati kako bude išla ta dinamika zbog našeg specifičnog položaja, ali uvek zahtevamo, insistiramo da imaju razumevanje i evropski partneri i Sjedinjene Američke Države, ako hoćete, kao krajnji pokrovitelj evropskog projekta, dakle da imaju razumevanje za naše specifičnosti. U tom smislu, znate, Austrija je vojno-neutralna zemlja, ali članica Evropske unije. Dakle, nije ključni to uslov. Švedska takođe. Pa dobro, Švedska će uskoro, ona ima perspektivu članstva, ona će biti. Tako, kad je ušla. Ali vidite, zahvaljujući Putinu. Ali šta se događa sada? Šta se događa sada? Dakle, ranije kada je Hrvatska bila primana, svakako je bio preduslov da bude i u NATO, to je bilo jasno. Ali u ovoj situaciji, kada smo mi okruženi zemljama NATO-a, kada mi imamo određenu, ako hoćete, bezbednostnu saradnju sa NATO-om, ali imamo i veoma bolno nasleđe i sećanje na 99. Ja mislim da tu ima određeni prostor da mi izbegnemo tu vrstu uslovljavanja. Opet kažem, sve zavisi i kako će se razrešiti sukob u Ukrajini, to je jedna velika nepoznata u ovoj veoma kompleksnoj i složenoj jednačini. Mnogo toga će zavisiti od rešavanja. U kojoj meri bude rešen i u kakvom statusu bude Rusija nakon sukoba, zavisit će i stepen uslovljavanja prema nama. Ja vam zahvaljujem na razgovoru.